I ovog ponedeljka Nišavski okrug otvorio je vrata za sve građane. Zoranu Nikoliću iz sela Bovan su zbog obilnih padavina poplavljene kuće i bašta. Kaže da se za pomoć još pre 3 nedelje obratio nadležnima u opštini Aleksinac, ali da je do danas nije dobio. Iz tog razloga je došao do Nišavskog okruga. Došli su pre možda jedno 5-6 dana sa 2 kamiona i 7-8 radnika gde to hoće da očiste lopatama, što ne postoji nikakva šansa jer to ima materijal sigurno za 7-8 kamiona. Ništa nisu radili, vratili su se nazad. Mi smo ponovo sutradan otišli kod predsednika, pošto je meni to blizu, jedno 14-15 km, idem svaki drugi dan. On nam je rekao da budemo strpljivi, jer se izuzetno radi na terenima Vukanja, Vrćenovica, tamo gde su više ugroženi tereni, znači tamo kao da se radi. Sličan problem ima i Olga Pejović, kojoj je u poplavama stradila štamparija u selu Vrćenovica kod Aleksinca. Naišla ta vodena bujica poplava koja je uništila i ogradu i celo dvorište i u kuću podrum napravila poplavu, ali najveću štetu su pretrpili time što nam je poplava odnela kombi koji je težak tonu i ko zna koliko, koji je bio pun knjiga sa kojim radimo. Znači, zvali smo predsednika opštine, mašinerije, da neko izađe, da nam izađe u susret, da se sve to očisti, sanjera šteta, ali odaziv je bio, nažalost, i dalje čekamo. Načelnica Nišavskog okruga Dragana Sotirovski kaže da osim za pomoć, građani dolaze i sa zanimljivim predlozima, poput formiranja humanitarnog centra. S obzirom na to da se dosta hrane koja se uzima, malte ne odmah uništava, da ima dosta ljudi koji bi da možda poklone nekome garderobu, da se na ovaj ili onaj način pomogne, da se ipak to sistematizuje i da se uvede u legalne tokove. To je fantastičan predlog, a ja ću sada sa svojim najbližim saradnicima da razmatram kome bismo takav predlog mogli da uputimo. Za 5 meseci koliko traje akcija otvorenih vrata, kroz Nišavski okrug prošlo je više od 300 ljudi.